Umetnici pravi, oni koji stvaraju iz pravih razloga, ne stvaraju da bi negde stigli. Oni stvaraju iz potrebe da se preispitaju pozicije koje postoje. Svakako je neophodno u pogled na svaku izložbu upisati istoriju, izlagačku. Da, ako već ne upisujemo izlagačku istoriju samog autora, onda je potrebno da sagledamo na koji način ta izložba korespondira sa sličnim projektima koji imaju za temu problematizaciju drugosti, kao što je ovde slučaj. Svaki put kada pogledamo i sliku i izložbu, ne postavlja se pitanje šta je na slici, nego šta je ono što nedostaje. I koja je to dimenzija koju kritičar treba da osvetli. Ono što bih ja voljela da osvetlim u ovom trenutku na izložbi koja se zove pokretni hronotop, i hronos na grčkom znači vreme, topos znači mesto, pokretna vremena i mesta, jeste pitanje zašto umetnici koji su sa ovog podneblja za neophodnost se nameće preispitivanje njihovog bivstvovanja vezanog za hronos i za topos, za vreme i za mesto. I ta problematizacija nije nova. To je problematizacija koja je uvek se sprovodila kroz neku aktualizaciju, samo što ono što je čin bio umetnički vrlo često jeste aktualizacija ličnih narativa. Intimizam je često jako bio prisutan u istoriji umetnosti srpske ili regionalne, pošto je ovde u pitanju umetnik koji je poreklom iz Bosne, a koji živi u Belgiji. Lični narativi koji se vezuju i preispituju vezano za određeno vreme i za određeno mesto. Šta je to što fali određeno vremenu i određeno mestu da ti hronotopi moraju da postanu pokretni? To je u stvari pitanje koje ova izložba nameće. Autor koji je poreklom iz Bosne pokušava da pronađe izlaz kroz jednu ličnu priču ili lične narative. U jednom od video radova je zastupljen njegov monolog, unutrašnji monolog ili ono što bi nazvali soliloquij. Taj monolog opstaje u onom trenutku kada se oko njega smenjuju i mesta i vremena. Znači, vreme protiče, mesta se smenjuju, ali unutrašnji monolog ostaje i aktivan je i aktuelan. Da li je to neka kriza identiteta? Da li se u njoj, da li u ovoj izložbi kao pokretnom hronotopu može da se pronađe i svaki posetilac koji je u potrazi za pripadanjem nekom vremenu i nekom mestu? Zato što ćemo videti da izložba oscilira između priča o dogonima, plemenu iz daleke zemlje Mali. Igrom slučaja u Muzeju afričke umetnosti se nalazi u kolekciji jedan dobar broj predmeta iz samog, od koje pripada plemenu Dogoni, a sa druge strane, ono što ja mislim da je najzanimljiviji deo izložbe jeste geometrija dominacije na koju pokušava da ukaže Mladen Bundalo. Ta geometrija dominacije svakako je uticala na lično preispitivanje pripadnosti vremenu i mestu, i ovde se o njoj tiho govori. Opet bih se vratila na geometriju dominacije koju Mladen Bundalo izvodi i kroz vizualne predloške. Ona mi se dopada zato što on pokušava da dekonstruiše odnose moći globalno, ukazuje na to da je možda pronalaženjem alternativnih putanja moguće tu geometriju dominacije sputati ili savladati, ako ništa drugo. Govoriti o množini u svetu umetnosti je dobro i važno, međutim, kada se radi o konkretnim praksama, onda moramo da stavimo ime i prezime. Svako mora da bude odgovoran za svoju praksu. Jedni drugima možemo, sistem može da pomogne, svakako, onda kada postoji dovoljno dobar razlog za to. Država kasni, naravno, uvek, tek kada su vrednosti prepoznate, a često kada su prepoznate na zapadu, a možda ne ni onda, država bi bila ta koja bi odreagovala. Sistemski, ako gledamo, ako se birokratski pozivamo na Ministarstvo kulture, postoje fondovi
planovi za migraciju umetnika na koje možete da aplicirate kao mladi umetnici, znači pomoć od strane države bi nominalno trebalo da postoji. Kako se taj zakon sada dalje iščitava i kome su dodeljena sredstva, to će ostaviti drugima da zaključe u odnosu na društveno-politička dešavanja. Međutim, ja mislim da su umetnici koji su u inostranstvu i koji imaju potrebu da izlažu ovde, postoje dva razloga. Jedan je preispitivanje ličnog identiteta i nepostojanje mesta za narative koje bi ova sredina razumela, da možda na zapadu više ne postoji. Fokus je pomerio sa narativa koji bi određivali ovaj region na sasvim neka nova pitanja i na neke nove geografije, ako ne i na samu tehnologiju. Možda drugo se više ne traži i na Balkanu. Onda svaki umetnik koji preispituje svoj identitet vezan za Balkan, naravno da će nužno referirati kao ovom podneblju. Mislim, zato što je to mesto i kontekst u kome će naići ili se pretpostavlja da će naići na razumevanje. Sa druge strane, probiti se u svet umetnosti na zapadu teže je nego što se misli. Jednostavno, postoje dominantni trendovi koje ako umetnik prati i ako je povezan sa određenim strukturama i umrežen, moći će da prođe i onda će na sreću, kao što mi imamo sreću, ima par umetnika koji su uspeli da postanu globalni mladi umetnici, sad već više ne i mladi, ali koje možete videti u izložbama širom planete, ne samo ni u Evropi. Ne bih očekivala puno od države nikada. Trebalo bi pregovarati sa državom. Kao nezavisni kustos, stvarno mislim da mikropolitika je jedino mesto gde je moguće sprovesti promene.